E, poštovani prijatelji, dobar dan. Nalazimo se naravno ponovo u Njujorku. Isti je dan u pitanju. Znači, videli smo ovaj Battery Park koji se nalazi u downtownu. Downtownu Manhattana, znači financijski distrikt ili financijska četvrt. To je financial district. I sada smo u Hudson River Parku. On je nešto malo više gore. Ovdje smo negde kod između 14. i 15. ulice na zapadnoj strani Manhattana. Znači, ovo je Chelsea. Kao što vidite, ovo su vam zgrade tamo, to je ova od zgrada između ove dve, da kažem više, je Chelsea Market, poznate ove Chelsea tržnice, da kažemo istorijske. Međutim, one su sada zatvorene, naravno, kao i gomila stvari. Između ostalog, tu možda možete vidite, vidite ovo drveće u principu iznad. To je jedna lepa staza koja se zove High Line. Faktički jedna vrsta parka, da tako kažem. Koja prolazi kroz, recimo, tog Meatpacking distrikta. Kreće tu negde blizu gde počinje Chelsea Market, znači malo niže dole. I ide još, prostire se nekoliko blokova, znači ona je iznad. I to je isto jedan lep park sa koga imate predivan pogled na ovaj... što na grad, što na ovaj Hudson reku. Tako da u principu to sam želeo da snimim, ali nažalost zatvoreno je. Tako da nećemo moći to da vidimo ovog puta, ali evo, idemo dalje. Znači, ovaj deo je jako lep, jako interesantan. Znači, ovdje ćete sad vidjeti, sad ćemo polako prolaziti ovako vrlo značajne delove Manhattana. Kao prvo, ovaj dole deo je faktički to je Meatpacking District. Znači, tu je poznati po noćnom životu. Znači, imate dosta klubova i veoma lepo to sve izgleda, veoma je živo uveče. Međutim, sada nema poente još te bilo šta snimati jer je sve to zatvoreno i zaista izgleda vetinski prilično. Tako da ograničit ćemo se na nešto drugo. Ja ću vam pokazivati u principu kako šta sve, kuda sve budemo išli, pokazivat ću vam koji su krajevi grada. A sad idemo malo uz reku. Znači, kažem, Meatpacking District je sa leve strane, a faktički tu odmah iznad, to je par ulica niže, je West Village. Znači, imate East Village, naravno, na istočnoj strani. Isto je poznat po ovom noćnom životu, malo je drugačiji fazon, mislim potpuno drugačiji fazon od West Village-a. West Village je mnogo, mnogo više fancy i naravno Greenwich Village koji je odmah tu do, faktički je isti kraj. Znači, Greenwich Village i West Village su faktički jedna celina, tako da nema neke velike razlike. Znači, mnogo se razlikuje, kao što sam rekao, mnogo se razlikuju East Village i West Village i po stanovništvu, znači potpuno drugi tip ljudi živi na East Village-u, znači više alternativci, onako da kažem, više cool likovi, koji nisu toliko bogati, da tako kažemo. Ovo je onako više malo Williamsburg fazon, možda malo je da kažemo hipsterski fazon, a West Village je ovako izrazito, veoma je skup kraj, znači West Village i Greenwich Village su izuzetno skupi. U Tribeca-u koja ide sljedeća dole, a to ću vam isto pokazati kada dođe vreme, jedan od najskupljih delova Manhattana, svakako. Tako da, u principu taj West Side, da kažemo Lower West Side, je dosta ekskluzivniji nego što je Lower East Side, svakako. Lower East Side je ranije bio, u principu slovio za veoma opasan kraj. Znači, za taj kraj koji sam vam već objašnjavao, ako ste gledali Williamsburg Bridge. Znači, ovaj deo koji se vidi sa Williamsburg Bridge-a, znači housing projekti. Ovo je potpuno jedna druga priča u odnosu na West Village, koji je uvijek bio onako prilično buržujski. Ne ukažem ekskluzivan kraj, pošto nije ekskluzivan, ali jednostavno je jako je skup bio. To je uvijek bio i dalje je, svako. Evo, ovdje smo već West Village, Greenwich Village. Ovo je sve što vidite sa moje leve strane i naravno nastavlja se ka tamo, znači ka unutrašnjosti. Nije to mnogo veliki kraj u principu,
ali ovaj, vrlo brzo se nastavlja na, na Tribeku, pa ćemo vidjeti i ovaj, Tribeku svakako. I evo, kao što vidite, znači, posjetili smo Battery Park koji je evo dole, sad možete vidjeti skroz dole je ovaj Finansijska četvrt, znači downtown, i vidite ovu, kako se zove, Svetski trgovački centar. Tako da, nisam teo odmah da vam snijem ovaj prvi deo parka, ovo je malo zanimljiviji, on je nekako dosta sličan onom Battery Parku, faktički je nastavak, mada generalno ovaj Hudson River Park čini, ne znam, mogu kažem slobodno, jednu cjelinu zajedno sa Battery Parkom. Ovaj, i na neki način duž cijele ove, da kažemo, zapadne strane Manhattana, ovaj, pravi jedan faktički park. Tako da, nešto slično Hangang parku u Seulu, uzamo što je naravno ono potpuno drugačije koncipirano, i, ali to što ih spaja je to što su oba parka su uz reku. Tako da su, i recimo, ide duž ceo grad, znači gde god prolazi reka, prolazi i park. Tako da je ovaj, s te strane je dosta zanimljivo. I imate faktički kroz ceo grad, imate ovaj park. Znači možete da trenirate, da šetate i da utišete ovaj divan vazduh ovde. Stvarno je, vazduh je izuzetan. Uz vodu je potpuno druga priča u odnosu na grad. Tako da... Evo vidite to, vidite i sami ova pristaništa ovde, dosta njih je zatvoreno. Evo vidite, to su pirovi ili pristaništa, znači tu možete dođete lepo da sednete. Ko hoće da trenira, može da trenira, znači imate travnjake, imate ovaj, klupice i naravno možete da uživate uz... Možete da uživate ovde uz... na ovom suncu i da imate divan pogled na New Jersey preko puta. Ne samo na New Jersey, imate i na downtown i možete čak da vidite kad je lepi vedar dan, može da se vidi odlično i kip slobode i veoma lep pogled u svakom slučaju. Evo vidite koliko je ljudi trenutno tu. Inače, dosta je toplo sada, jako, jako toplo. Mada ovde je svakako svežije jer ima malo vetra. Mada se danas temperatura dosta menjala i ovaj počeo je kao neki totalno tmuran dan i nije uopšte obećavalo da će biti ovako lepo, ali negde oko 3-4 se sve promenilo i ovaj izrodilo se u pravi letnji dan faktički, tako da. A čak i jutros nešto malo i neka kiša poprskala, ali nije se ništa desilo, hvala Bogu, nema kiše. A vidite, jako aktivan grad, New York kao i uvek, što se toga tiče nikada nije razočarao, tako da. E, mi ćemo prošetati ovde, svakako ćemo zaći na jedan od ovih pirova da vidite kako to izgleda. Veoma je lepo. Mislim, ovako kad vam snimim sa strane ne znači puno. Mnogo lepše kada ovaj, se približimo i to što se kaže stavimo u krupan plan. Tako da, evo, sad ćemo tu skrenuti. Još nekih 50-100 metara i sledeći pir je tu, on je otvoren. Kažem, dosta je njih zatvoreno, ovaj, naročito poznati ovaj Pier 59 koji je ostao iza nas, to je već Chelsea. Ovaj, on je zatvoren, to je veliki, to su bili i golf tereni i svašta nešto, znači imate i fudbalske terene i skate parkove, samo što je, kažem, sve to sada zatvoreno. Naravno, zbog korone, veoma me čudi da i ove stvari nisu zatvorili. Dobro, ovo već ne mogu da zatvore, u principu je ovo. Ovo je otvoreno skroz, tako da to je neki već drugi problem, ali u svakom slučaju
Vidite, ljudi se druže. Tu su i neka vina. Potkrade se, što se kaže, koji je alkohol ovdje. Naravno, ne znam koliko su jake kontrole ovdje, nešto mi ne izgleda. Nisam video policije baš mnogo da prolazi. Tako da vjerujem da ovdje možda malo i gledaju kroz prste, mada naravno, ako bi vas uhvatili, sigurno bi vam napisali kaznu, tu nema, nema razgovora, apsolutno. Tako da, ovdje su tu nemilosrdni, totalno. Sad evo vidite, dolazimo do ovog pira. Skrenut ćemo. I da vidite kako izgleda ta jedna prava teretana na otvorenom, faktički. Svako ima svoj prostor. Koliko toliko se poštuje ta socijalna distanca, mada... Ne znam, procenite sami u principu. Mada ljudima to nije ni bitno. Ovdje, kogod je došao, došao je da se dobro izvežba. Tako da, sve ostalo je nekako u drugom planu. Možda to i okej. Okay. Evo vidite. Možda neke nove ideje za neki workout. Za neke vežbe, možda u teretani. Evo nas na vrhu ovog pira. Evo vidite, ovo su sve ove javne klupice. Znači sa suncobranima možete... Evo, gospodin uživa tu, neko je čitao knjige. Pogledajte sami. Evo vidite kako to lepo izgleda. Evo, još jedan pir ovdje. Bukvalno preko puta nas. Evo vidite, vežba se svuda. Naravno ispred nas. Ovo je Greenwich Village. Ili West Village, kako god. Sad nek me neko ispravi, mislim da razlike u principu nema. Oni su jedan do drugog faktički, tako da to je to. Evo vidite. Naravno i predivan pogled na downtown Manhattan. Pa još jedan pir ispred nas, koji je također zatvoren, znači to je golf klub. Tako da, znači oni koji su navikli na unutrašnje, da kažemo, te neke sportove u zatvorenom prostoru, nemaju baš mnogo sreće. Mada mislim da nije problem prekomandovati se i na sve što možete da radite u teretani ili unutra možete da radite i napolju. Naravno, kada je lepo vreme, svakako. Tako da, otprilike. Dešava, izgleda kao neka svađa. Neka gužva se ovdje desila. Na kraju se naravno ništa neće desiti, tako da nema ni veze. Mi idemo dalje. A vidite, imate javne toalete ovdje. U principu tako vam ide duž cele zapadne strane Manhattana. Znači, to je Hudson River Park. Evo vidite ovdje znak. Faktički, kao što sam objasnio, otprilike negde od Battery Parka pa na gore, nastavlja se posle na Upper West Side, svakako
tako da ko voli rekreaciju na otvorenom, uživancija. Eto, toliko u principu. Tu sa leve strane još malo napred imate i imate naravno i javne teniske terene, terene za basket, tako da u principu svašta nešto je zastupljeno ovde, onako možete da uživate. Sad naravno, teniski tereni vidio sam da su bili otvoreni, ovi za basket su bili zaključani, tako da dobro, ima smisla naravno, basket je više kontakt igra, može mnogo lakše dođe do zaraze, tako da u principu ima apsolutno smisla. Ništa, uz ove kadrove, ja bih vas pozdravio, uživajte još malo i vidimo se svakako, bit će još nekih novih materijala. Uživajte i sve najbolje, prijatno.